Molitveno pravilo je vrlo važno. Ono se sastoji od pravoslavnog molitvenika. Možda neka osnovno molitveno pravilo ću sada reći koje je recimo neophodno da bi prohodili ovaj život radosno, da bi izbjegavali očajanje, da bi ushodili ka vrhu Taborske gore. Znači to je recimo u jutarnjim časovima, ako možemo da se pročita jutarnja molitva, pre toga da se uradi određeni broj metanija pred ikona. Posle toga pročitati dve ili tri ili jednu glavu Svetoga pisma i možda okrenuti jednu brojanicu Isusove molitve. I uveče isto tako. To je možda negde oko 35 minuta, ne više. Porazmislimo dobro u šta sve trošimo vreme. Uveče opet uraditi za početak pet metanija. U iskrenom pokajanju padati pred Bogom i u radosti, preobraženoj radosti, dizati se jer je Bog veliki, pruža nam radost, imamo nadu. Znači, Sveti Silan Atonski je govorio, drži svoj um u adu, ali ne očajavaj. Znači, padaj pred Gospodom, budi svestan svojih slabosti, ali ne očajavaj. To je poruka ovome svetu. Nema mesta očajanja. Jer i na dnu samoga pakla, da u sami pakao padnemo, ne može se niže pasti od samoga Isusa Hrista. Gospod je osnova svemu. Neka padnemo u najstrašniji greh, neka padnemo u najstrašnije stvari u ovom svetu, nema mesta očajanju, jer je tu je pokajanje. Očajanje bez pokajanja je očajanje. Ali očajanje, ono iskreno, pozitivno, zdravo očajanje, uz pokajanje je u stvari radovanje. Znači, držite svoj um u adu, smatrite sebe nedostojnim, budite svesni svojih slabosti, svoga smrada ljudskog, ali nema mesta očajanju, nego samo radovanju, jer je Bog veliki, želi da mu priđemo. Uveče, znači, eto, opet uraditi pet metanija pred Gospodom, monasi na Svetoj gori rade 300 metanija dne. Mi možemo da uradimo pet. Ko voli više, neko uradi više. Ko je zdrav, ko je mlad, ko je jak. Posle toga pročitajmo večernje molitve, pročitajmo jednu katizmu i psaltir. To je desetak minuta psaltir, jedna katizma. I posle toga opet u miru i tišini svoga srca u pokajanju okrenimo jednu brojanicu Isusovih molitava. Ne očekujući svetlost, ne očekujući nikakve vizije, ne očekujući nikakve doživljaje, mi toga nismo dostojni. Toga su dostojni anđeli i sveti ljudi, mi to nismo. Ali mi smo dostojni, možda da zaplačemo na toj molitvi, iskreno, ali ne u očajanju, nego u radostatornoj tuzi. Da se u tom dubokom pogruženju, da pustimo suzu nekada na Isusovoj molitvi, koja će nam očistiti dušu. A vremenom, sve ovo polako bi bilo dobro, i ako Gospod podari, jer je to dar od Gospoda, da se polako sve to zamenjuje za Isusovu molitvu. Svakako uvek, nikada ne treba ostaviti čitanje Novog Zaveta, psaltira, ponekad neki akatist, ali čovjek, hrišćanin, kojem je zaista stalo do preobražaja, do preobraženja svoga bića, svoga duha, on polako treba da sve više i više prelazi na stranu umno-srdačne Isusove molitve. Jer umna molitva je u stvari ono najekspresnije i najstrmije uzlaženje na Taborsku goru. I naročito monasi vole i svečano praznuju praznik preobraženja, koga smo danas proslavili, jer su monasi ti koji najviše sebe imaju mogućnosti i vremena da posvete umno-srdačnoj Isusovoj molitvi i poznato je da, naročito od svetog Grigorija Palame iz 14. veka, koji je potpuno oformio to učenje u istihazmu, da se oni koji se posvete ozbiljno Isusovoj molitvi, da je njima dato da dožive i da svojim očima ugledaju taborsku svetlost, netvarnu svetlost, da je ugledaju kako u sebi, tako i oko sebe i da o tome jasno govore svetu. Jedan od poslednjih prepodobnih svetih ljudi koji je otvoreno govorio, kao što je otvoreno govorio u 11. veku, odnosno u 10. veku, ne sjećam se tačno, sveti Simeon Novi Bogoslov, koji sa takvom slobodom govorio kako mu se Hristos javlja u svetlosti i kako mu se obraća, tako je danas, u 20. veku, prepodobni Sofronije iz Eseksa, koji je živo u Eseksu, koji je bio duhovno čado Siloana Atonskog, koji je bio svetogorac, kasnije otišao da propoveda pravoslavnog Hrista u Engleskoj, on je otvoreno govorio u svojoj knjizi Vidjet ćemo Boga kao što jeste o netvarnoj svetlosti. Jer je to i dan danas moguće i prisutno. Mi dan danas, ukoliko samo duboko u svom biću zaželimo, možemo da ugledamo netvarnu svetlost koju su pre 2013 godine ugledali Petar, Jovan i Jakov. Ali moramo se potruditi, moramo se očistiti. Znači, najveći mistici u pravoslavnom svetu, kad kažem mistici, to su oni koji su zaista duboko ulazili u tajnu, jer mistikos je u stvari tajna na grčkom jeziku, su govorili, a to su bili monasi koji su provodili svoje živote u pustinjama, su govorili da je Isusova umna molitva za sve, ne samo za monahe.
i da svaki čovjek u toku jednoga dela svoga dana može da se posveti istihazmu, može da se posveti Isusovoj molitvi, umnoj molitvi i da se uspne koliko je to dato. Barem da krenemo od podnožja Tavorske gore i da se približimo Hristu. Tako da bavljanje Isusovom molitvom je izuzetno bitno, jer nas na najbolji mogući način očišćuje i priprema za eutanaziju. Priprema nas za radosnu smrt i za još radosnije boravljanje u Carstvu Nebeskom, o kome ne znamo mnogo osim od onoga što su nam sveti ljudi govorili, a kao što je sveti apostol Pavle rekao, da je to ono što u ljudsko srce ne dođe, što ljudsko oko ne vide i što ljudsko uho ne ču. Jedino je to mogu da kažu o tome, jer kaže, to nije dato da se iskaže ljudskim rečima. Ali su posle plejade i armije svetih ljudi pokušavali to da nam kažu da je prisutno, da je moguće. Baviti se umnom molitvom je nešto najviše što ljudsko biće na ovoj planeti može da preduzme u tom koraku ka Bogu. I mnoge raznorazne tehnike, filozofije u svetu koji su jako prisutne danas se bave meditacijama raznoraznim. I misle da su ponešto i postigli nekada. A nisu svesni da je umno-srdačna molitva najuzvišeniji put. Da je najmističniji i da je u isto vreme najtrezveniji put. I da se na taj način zaista može postići sve ono za čim čezne ljudsko biće u ovom životu. Moramo odvojiti jedno vreme dana za Isusovu molitvu. I u pokajanju, u tišini, duboko pogruženi u svoje biće, naučiti da poniremo u sebe, jer Carstvo Nebesko je u nama. Dobro je ići posjećivati svetinje, otići u Jerusalim, posjećivati manastire, odlaziti kod svetih ljudi, odlaziti u muške i ženske manastire, na Svetu Goru. Ali Carstvo Nebesko je unutra u nama. To je sam Hristos rekao. Ne tražite ga ni na istoku, ni na zapadu, ni na severu, ni na moru. Carstvo Nebesko je u nama. Potražimo ga tu u nama, a najpre kroz tu kontemplativnu, sozrcateljnu molitvu, kada se duboko pogružavamo u sebe i dodirnuši svoje dno, suočiti se sa svim avetima i strastima i slabostima koje žive u nama, pogledamo hrabro njima u oči, pokažimo im naše duhovne zube, razgnevimo se pravednim gnevom na njih i prizovimo najsvetije ime Isusa Hrista u dubini svoga srca. I ako to činimo određeno vreme, niko vam ništa neće više imati potrebu da vam govori o tome, jer će vas sam Gospod naučiti. Tu su tomovi knjiga o tome. I zaista samo treba u smirenju ne zamišljati nikakve likove, nikakve boje, ne očekivati mirise, zvukove. Samo čekati Gospoda da dotakne pokajanjem naše srce. I zatim, ukoliko se udostavimo, može da se otvori univerzum ispred nas. Može da se otvori beskrajni oken radosti, gde uviđamo da je očajanje samo jedna izmaglica u stvari, koja nas samo tako iluzorno pokriva i glumi da ima silu nad nama. U stvari nema nikakvu silu nad nama. To je samo jedna koprena, jedna iluzija koja pokriva ceo svet, koja nestaje kao jutarnja magla kada se pojavi prvo sunce. Znači, kod hrišćana nema mesta očajanju, ima mesta samo radovanju. Ukoliko se kod nas hrišćana neki put projavi očajanje, znajmo da nešto nije u redu sa našim ushođenjem na Tavorsku goru. Nešto nije u redu sa našim životom. Ili se nismo ispovedili, ili krijemo nešto u nama. Ili se ne bavimo sobom zaista kako bi trebalo. Možda povlađujemo starom čoveku. Možda na neki skriveni, možda i nama dovoljno nejasan način hranimo starog čoveka u sebi. Povlađujemo svojim strastima. Jer kada se krene na Tavor, kada se krene ka Gospodu, moramo svući starog čoveka. Kao zmija košuljicu kada se provlači kroz tesno stenje i trnje, da bi onako u blistavim bojama zablistalo na suncu. Tako i mi. Čim naiđemo očajanje, čim naiđemo na to da nam nije dobro, da gubimo veru, da vidimo da nešto ne funkcioniše, znajmo da je u nama problem. Niko nam nije kriv. Neka sestra što nam je nešto rekla, povredila nas, nekom je nešto rekao, nije problem u njima. Problem je u nama. Da mi imamo radosti i ljubavi, da imamo smirenja, šta god da nam neko nešto kaže, mi ćemo samo osjetiti možda u najboljem slučaju sažaljenje, jer vidimo da je taj neko u nekom problemu koji izlazi iz njega. Tako da, eto, na taj način mi postižemo ono što je Bog u stvari zaželeo od nas, a to je da se u ovom svetu radujemo, da se u ovom životu radujemo. Ne da uživamo, jer uživanje u ovom svetu nema. Ima povremenih blaženstva,
Ima povremenih momenata kada Gospod daje da osjetimo kako je divan u svetima svojim i kako je blag Gospod. Ali nema neprestano blaženstva. Za to se spremamo jednog dana u Carstvu nebeskom. Ovdje uživanja nema, česte su patnje, često su stradanja, ali u tim patnjama mi imamo mogućnost da se obradujemo i da steknemo smisao. Neka nam da Bog svima snage da ovom životu potpuno odbacimo očajanje i da zadobimo radovanje. Hvala.